Belorusija Srbiju smatra glavnim partnerom i odskočnom daskom za prisustvo na Balkanu i Evropi, poručuje beloruski ministar trgovine Valentin Čekanov, dok je srpski ministar privrede Željko Sertić poručio da su mogućnosti za produbljivanje saradnje dve zemlje velike. U Beogradu je danas završeno dvodnevno zasedanje međuvladine Srpsko-beloruske komisije za trgovinsku i ekonomsku saradnju, a Sertić je naglasio da su mogućnosti za saradnju ogromne, sa čim se saglasio i Čekanov. Srpski ministar privrede je rekao da će jedan od prioritetnih zadataka biti usklađivanje merenja spoljno-trgovinske razmene, budući da se podaci srpske i beloruske strane razlikuju. On je naveo i da je srpski kapital već prisutan u toj zemlji, posebno u građevinskoj industriji, budući da je, pored ostalog, u Minsku u pripremi i projekat izgradnje Minsk City u vrednosti od 3,5 milijarde dolara.